Gospodine Aleksiću, niste žurili, bili ste strpljivi, čekali ste trenutak, a veoma često smo o tome govorili da će doći trenutak kada će Radnički biti tamo gde zaslužuje. I eto, vaš tim je trenutno prvi, u nedelju se igra poslednja utakmica, rekao bih da je vreme da prvenstvo završi s obzirom i na ovo hladno vreme, ali sve ćemo da zaboravimo, čekamo nedelju, a potom sve dalje. Vrlo važna utakmica i opet jedna od onih kakve smo imali već unapred dobijenih. Trudili smo se čitave nedelje da zaboravimo ovaj derbi u Zaječaru, pohvalili smo sve što je trebalo da se pohvali, ukazali smo na neke stvari, mada je sve manje takvih stvari i takvih nekih grešaka, međutim, praktično najvažnija utakmica iz više razloga. Što imamo konkurente koji su i dalje blizu nas, a ukazala nam se prilika da ostanemo u toku zimske pauze na prvom mestu, za šta se mnogi sa teškom mukom sećaju kada je to Radničkom pošlo za rukom. Nadam se da sve to može da znači i neke novine, može da znači i neke pomake u Radničkom, tako da daćemo sigurno sve od sebe da ovu utakmicu dobijemo i to da je dobijemo tako superiorno da nam zimska pauza prija i da nam u zimskoj pauzi da imamo motiva da radimo još neke stvari koje će nas samo ojačati. Još malo o tome, biti jesenji prvak podrazumeva i mnogo bolju atmosferu u gradu i mnogo bolju atmosferu u klubu i mnogo više ambicija, ja bih rekao i mnogo veće poštovanje prema Radničkom. Tako je, Radnički sve to zaslužuje. Bilo je prethodnih sezona i ovakvih i onakvih i različitih faktora koji su uticali na to da možda ne bude tako kao ova sezona. Međutim, kažem, ja sam rekao to i u onoj izjavi posle utakmice u Zaječaru, moramo ovu utakmicu da odradimo kako treba, moramo da ovu utakmicu dobijemo da bi sve to bilo upravo to što sada pričamo. Velika je obaveza, velika je stvar pre svega biti jesenji prvak, gledat će nas čitava dva meseca, mnogi, pa i tri, mnogi će nam gledati leđa, bit će tu posle i situacija gde će se drugačije pristupati svakoj utakmici koju neki protivnik igra protiv Radničkog, međutim, mislim da smo mi na to sve spremni i, kažem, najvažnije je da ta atmosfera bude ovakva kakva je unazad nekoliko kola gde nismo dozvolili da nas čak ni onaj porez u Trsteniku poremeti, rekli smo da nas nije poremetio, pokazali smo to posle, biće verovatno još poraza kasnije, ali ovo što sada pokazuje Radnički je svakako za poštovanje i nešto što je stvoreno jednim upornim radom, jednom upornim, ali mirnim radom, bez nekih velikih tenzije i upravo kada smo prestali da imamo te tenzije, do tih svih rezultata i došlo. Nećete imati, nažalost, dvojicu igrača koji su postali stubovi tima. E, to je jedna opasnost, jer su to stvarno značajni igrači, i Miloš Nikolić, Bojan Stamenković, čak idemo na rizik da ne igra ni Davidović, koji, čini mi se, svaku utakmicu igra sve bolje i bolje. Međutim, došli smo na ono stanje koje sam ja igračima najavljivao još letos, tamo nekog 14. 15. jula, kada smo počeli pripreme, da će svako dobiti priliku ne da iskaže sebe, ne da iskoristi neku šansu za sebe, nego će svako dobiti priliku da za kolektiv uradi upravo ono što treba da se uradi. Božidar Mančić ponovo u timu, Vlada Petrović koji je dosta utakmica igrao, malte ne sve do sada je igrao u zoni kao na dvojnoj registraciji u Lužnici, mislim da će moći da zadovolji sve one, da ispuni sve zadatke koji se budu pred njega stavili, jer igrač koji nije igrao ovde u Radničkom, ali je do sada imao 13 nastupa u zoni, tako da igrač koji je u punoj formi i mislim da tu neće biti problema. Jeste to velika zamka, jeste to nešto, međutim, radimo danas, radit ćemo sutra, bit će to sve, ja se nadam, onako kako treba. Đerdap nije protivnik zvučnog imena, ali neugodan rival. Njih niko nije nadigrao, niko im nije dao mnogo golova. Slična situacija kako smo imali kada je ovde došao i Timočanin, kada je došao i Bor, i upravo takav pristup moramo da imamo i u ovoj utakmici. Ekipa koja će doći sigurno da proba da uzme skalp lideru na tabeli, međutim, ipak je Radnički ekipa sa kojom nema igranja i sa kojom se zna kako će morati da se postupa.